Da li znate da IKEA otkrila svoj tajni recept za švedske ćufte? Danas ih pravimo. Idemo na pripremu. Prvo, da okupimo začine. Prezle, crni luk u prahu, beli luk u prahu, jedno jaje, biber, so i prelijemo mleko. Promešamo i sjedinimo. Vreme je za meso. Mlevena junetina je moj izbor. Mešamo dok ne postane homogena masa. Ide u frižider na pola sata. Sada da oblikujemo ćufte. Koristimo kašiku za sladoled da bismo dobili jednake ćuftice. Stavimo na sredinu dlana i oblikujemo savršenu lopticu. Idemo do šporeta. U vreli tiganj sipamo ulje i dodajemo putar. Promešamo dok se ne istopi. Sada dodajemo naše ćuftice. I ostavimo na srednje jakoj vatri 2 minuta. Okrenemo i ostavimo još 2 minuta. Za to vreme da spremimo brzi bujon, trebaće nam kocka goveđe supe, koju prelijemo vrelom vodom, promešamo i spremna je. Vreme je da izvadimo ćufte iz tiganja. Ne dajemo ih još, nisu spremne. Sada ćemo da napravimo ru. U istom tiganju na srednjoj vatri dodajemo puter, promešamo dok se ne istopi. Zatim dodajemo istu količinu brašna, brzo mešamo dok se brašno ne skuva. Sada prelijemo pola našeg bujona, i brzo mešamo dok ne sjedinimo. Sipamo ostatak, promešamo i čim vidimo balončiće, dodajemo malo senfa, soju sos i neutralnu pavlaku. Sada sve lepo promešamo. Dobili smo savršenu teksturu. Sada dodajemo naše ćuftice. Promešamo dok ih ne obložimo. Krčkamo 10 minuta na tihoj vatri. Gotove su. Sklonimo sa vatre. Vreme je da ih serviramo. Savršeno idu uz pastu ili vaše omiljene nudle. Sipamo ćufte preko. Predobro izgleda. Malo peršuna za boju i parmezana za ekstra ukus. Uživajte u švedskom specijalitetu. Prijatno!